košta jedan ovakav konj? Pa to su cene od do, znači nema tu, sve zavisi. Pa idu od 2-3 hiljade pa do 50, 60, 100 hiljada, 200 hiljada, sve zavisi. I do milion. Molim te onda mi objasni šešir zaštitni znak. Da. Koliko on ima godina? On ima jedno 5 godina. Ali lako se cepa. Prirodni materijal i... A koliko dugo se baviš konjima? Konje sam 13. uzeo prve i to su bili lipicaneri. Nakon 4 godine smo prešli na ove KVP-nove i u holandsku rasu i jako sam se zadovoljio sa njima. Zaljubio se u tu rasu. Baš su stabilni konji, mirni, dobro uče. Znači treba ih malo kasnije sazrevaju, ali treba ih čekati, ne treba juriti sa njima, ni sa treninzima, ni posebne neke vežbe da se rade. Najvažnija je socijalizacija iz početka, da imaš kontakt sa konjem i onda poslije te sluša. Da. Pa zašto si odabrao baš ove kraljevske? Pa video sam ih, svidjele su mi se. Ovdje nema takvih konja u okolini, kod nas nema niko. Sad uvoze, ima i Tunom Bečuju, ima i Blažin i Igor ima, uvezli su. U stvari Blažin je uzeo ovdje, uvezeno, a Igor je sam uvezao isto, kao što sam i ja ove. Da, više nisi jedin. Imao sam ja i po 9 komada, sad smo malo smanjili, ne bi da ih smještam u jedan boks više konja i da budu kulturni, da njima najviše odgovara. Da. A šta su ti planovi, neka takmičenja ili ti je ovo samo ljubav, hobi? Pa više hobi, ljubav, a takmičenja pripremamo ove mlade konje, pa ako budu budemo uspjeli, evo instruktorka je tu iz Njemačke, Da, pomaže mi, ona je kod Dobrovica, kod velikog stručnjaka, eno sad su Exlo u Holandiji, baš treba da pogledamo rezultate, da li su nešto postigli, takmičenje, evropsko prvenstvo. Dakle ta ljubav prema konjima, to si u mladosti ili... Pa Čale imao kad sam bio mali. Tu smo. Znači, tako usađeni su neki geni, valjda, nema pojma. Da, to je još iz detinjstva. Da. Znači, ovo ti i ljubav i hobi i posao? Pa nije neki posao, mislim, nema tu neke velike zarade. Mislim, nema nagrade i ako se takmičeš, opet nemaš neke, ne znam ja kakve nagrade, da se baš širiš i da se razvijaš i na osnovu toga, mislim. Čisto se pokrivam, eventualno kažem, sa ždrebadima, malo to što se proda i... To je u stvari jedan skup hobija. Pa da, boga mi, da. A kaži mi, molim te, o ovim karucama, pošto ovo ja isto nisam nikad nigde video. Ovo je trening vozilo. Aha, trening vozilo. Znači, s ovim se treniraju konji. Vidim da su tiha, udobna, disk kočnice. Da. Pa dobro. I naprijed i nazad. Aha, ovo je levo. Da, naprijed i nazad, kočnice, znači neki imaju i ovaj 5. točak koči, znači da ako gurne konje rudu, ti zakoči sa 5. točkom i onda ne može da skrene. Ako je neka situacija, znaš, pri učenju. Vidiš ti kako se to promenulo pre 20 godina. Da. A šta ti je najbolje? Zbog čega voliš ovo? Vidim da ti oduzima puno i vremena i novca. Pa moraš se nečim baviti, nekom rekreacijom. Ipak ima tu i fizičkog nekog posla i šta ja znam, šta ne možeš da ležiš i da trčiš za kompjuterom, da trčiš u kolima, da se vozaš, mislim ovo akcija neka ima. I adrenalin, a volim, jednostavno volim, to je, ne znam kako da objasnim. I cela porodica je, vidim, uključena. Cela porodica, znači svi su. Niko se ne sve me više prate. Iz početka je bilo teško. Da, sad se navijem. Ajde, dođi malo, pomogne, sad već. Pa mogu ja ti kažem da tu mi dok smo snimali, ko da smo došli negde na odmor. Pa da, jeste prijatno. Pa takvu atmosferu hoću da napravimo ovdje. Sestra mi jako puno pomaže, ona je od početka sa konjima. Zbog nje smo i uzeli konje. Ja bio kod jednog na ergeli i imao neke tamo ždrebce i dođem ja kući i kažem joj, hoćemo da uzmemo jedno ždrebe. I ona čuti, poslije 2 dana kaže, ej, jesi ti to ozbiljno mislio?
A, zaljubila I se. odmah smo Kako uzeli kažu to, stari, prvo je- progutala dlaku. Pa da, izgleda, a nije ni bila. Samo je progutala dlaku, priču dlake. Vidim da ste namestili sobe za izdavanje. Kako konji reaguju na goste? Odlično. Ne boje se, ne plaše se. Noću ih, sad noćas baš bio jedan tu, neki pevač, estradni umetnik i došli su kući, a nije znao za struju. Ovaj kanap ima struju, da se ne češu i da ne guraju ograde. A ovaj kanap oko... Da, ovaj beli. I prišao je i udarila ga struje, kaže, bio je pijan, nije znao da li ga je konju udarilo ili struja, ali se odmah rasanio. Kaže. Da, odmah se otreznio. Da. Pa dobro. Pazi, pošto se sad ovim već baviš 10 godina, moram da te pitam isto što sam pitao i instruktorku vašu. Kad bi ti sad sam sebe sreo pre 10 godina, šta bi ti sad sebi posavjetovao? Pa ako bi bila takva situacija, opet bi ovako. Ne znam. Rekao bi samo gas. Samo gas, pazi, uvijek imaš grešaka u životu, tako da to prevaziđeš i onda ideš napred. Mislim, nema tu. Kad voliš nešto, onda je lakše, puno lakše. Da. Mislim, to je najveća. Kad pogledam kako vam izgleda Argela, vi to baš... Pa dobro, trudimo se, uvijek može bolje i to samo. Nismo mi komercijalizovani sad tu nešto, sad ja da se nešto ističem, razumeš, nemam tu nameru. Nešto da. Čuo sam od brata vašeg da ste vi zaslužni za te konje, je li to istina? Pa u neku ruku možda. Pa ja jako volim konje, od malena verovatno. Ali kad sam bila još mala, onda tata me nije puštao kod konja, pošto su to bili radni konji. A kad smo zajedno to rešili da kupimo konje, od onda sve više i više i ja mislim da to... Znači, od malog ždrebeta se došli do male Argele. Da. Pre 7-8 godina sam ja prvi put uopšte video ove konje i nećete verovati, ja sam prvi put ženu na karvicama. I to ste baš bili vi. Stvarno. Da, to se kod nas ne dešava baš tako često. Da. To je znači baš neka ozbiljna ljubav. Da, kad smo kupili, onda sam ja otišla u Bačku da naučim da jašem. Onda sam išla često da jašem tamo, onda smo ovdje nastavili sa svojim konjima i ove lipicanere sam isto jahala, deca isto, tako da smo svi to... Nije bilo straha? Pa ne bih rekla da jeste. Možda sad više kako starim, ali u početku kad sam da sam kasno naučila da jašem, to je bilo sa 44 godine. Dobro, nikad ne tako da, to je nešto najlepše za mene. Ja sam nešto načuo da ste vi pročitali najviše knjige o konjima u celoj vašoj porodici. Je li to istina? Da, jeste. Znači, onda vi u stvari savjetujete brata? Pa u neku ruku da, zato što uglavnom čitam knjige koje su svetske, mislim svetski ti ljudi što se bave konjima, stručnjaci, od njih čitam knjige u slobodno vreme, jer mislim da nikad ne možeš sve saznati o njima, tako da. Pa je brat posluša? Da. To je najvažnije. Znači, sa 44 pre 10 godina ste, znači u isto vreme ste u stvari počeli. Da. Kad bi vi sami sebe mogli da sretnete pre 10 godina i da znate sad sve ovo što ste prošli, imali ste i ginuća i borbe i ovako i onako, šta bi vi sebi posavjetovali? Pa, meni je žao što nisam još puno ranije sa konjima. Onda bi mi sebe rekli, ja odmah uzimam. Da. Dobro. Jer to bi bilo onda verovatno još više razvijeno i bilo bi to jako dobro. Kako vam prođe dan sa konjima? Svaki dan sam tu, posle posla. Jedino ako nešto iskrsne da ne mogu biti, ali svaki dan sam kod konja. I kada je kiša i zima i... Da. To je prava ljubav. Da. Čestitam. Hvala. Can you tell us something about yourself? Hát Klaman Zsanetta nevem, itt születtem Szerbiába, vagyis hát Szentán.
13 éves koromban aztán ugye kimentünk Németországba szüleimmel, azóta kint vagyunk, rendőrként dolgozom Németországba, meg amellett ugye, hogy ezeket az egész mindent, amit ugye úgy látok, fel tudjam dolgozni, a lovakkal foglalkozok, ugyanilyen KVPN deheréltekkel, tehát 6 darabban, azt hiszem most aktuálisan, amit edzek, és hát ez így a hobbim. Na meg persze ugye amellett a magyarországi Dobrovic Józsefnek a segédhajtója vagyok, amikor az időm ugye megengedi, meg el tudok velük menni versenyre. Ilyen internacionális, tehát többnyire világbajnokság, Európa-bajnokság, amire tényleg úgy nézem, hogy az időm megengedje. De így meg ilyen nemzetközi versenyekre is szoktam őket kísérni, meg a lovakat ugye ápolni, edzeni, ahogy gondolja. Okay, and can you tell me in a private life, what is your job? Hát az, hogy ugye védjem az embereket, meg ugye mindent, amit rendőrnek el kell. Rekla, policajk? Da. Policajac? Da. And this is your dog? Yes. He listens you all the time? Yes. Okay. Can you tell us something about the training of the horses? Hát az előbb, ugye, mint amit filmeztetek is, futószáraztuk a fiatal lovakat, ami alapján ugye a kezdete egy bekocsizott lónak, tehát így kezded az edzést. Úgyhogy hát a fiatal lovakat így ilyen 10-15, maximálisan 20 percig futószárazzák, néha hámmal kikötve vagy nem kikötve, tehát attól függ, hogy milyen alapon van már a ló. Ez a beindulás ahhoz, hogy szokja ugye az ablát, a kantárt, meg a hámot is a hátán, és ez alapján ugye tanítjuk be arra, hogy utána végül is a kocsiba menjen, amihoz mégis idő kell, de hát többnyire minden ló, ami így futószárazva van, elég gyorsan meg tudja tanulni. Okay, and can you tell this dog to sit? Paco, setz dich hin. Setz dich hin. Sitz. He understands only German? Ja. Good boy. Gib 5. Yeah. If you can go to the past, 10 Yeah. years ago, Yeah. and you see yourself, Yes. what will you say to yourself? Hát az életemben azért nem változtatnák tényleg semmit. A lovak meg a kutya ugye kiegészíti ezt az egészet. Ez a kettő nélkül azért nem működne, ez ugyanígy 10 évvel is ezelőtt, jó 10 évvel ezelőtt nem volt még kutyám, de kutya nélkül sem, meg lovak nélkül sem nem tudnák, úgyhogy szerintem, ha 10 évet vissza is mennék, nem változtatnák semmit. Azon kívül, hogy lehet, hogy előbb mentem el volna a rendőriskolában, mint ahogy elmentem. Okay, you're a strong and lucky woman. Thank you. I wish you all the luck in the world. Thank you.